Smo teško ustali, jel da? Pa, nedelje. E, pored mene tu je i Stefan Vujić. Stefane, dobro jutro. Dobro jutro. I posebno mi zadovoljstvo što je tu sa nama i gospodin Nikola Tesla, direktor Evropske poslovne škole. Dobro jutro. Dobro jutro. I sad ovako, kad imamo ovu mladu decu, normalno je da oni treba da se školuju, a pre svega da kažemo, kad kažem mladi talent, oni vi ste već i jako uspešni, jako imate oboje po 15 godina. Mina, snowboard u pitanju, tako? Da, 4 puta nezvanični svetski prvak u kategoriji do 16 godina. I višestruki državni prvak. Ja koliko sam čuo od nekih ljudi koji prate tvoju karijeru, jedva čekaju da postaneš punoletna, da ono što, one rezultate koje postižeš da mogu da se boduju na svetskoj listi. Pa ja, stvari, već ove godine mogu, znači sledeće sezone da vozim te fiksove trke. Svi od mene očekuju da na olimpijadi u Vancouver 2010. možda osvojim prvu olimpijsku medalju u zimskim sportovima za Srbiju. Ja sam, pravo ti kažem, u razgovoru, mi smo već se dogovorili da već organizujemo i žurku, u stvari proslavu pa povodom osvajanja te medalje, da. Tako da samo čekamo da se vratiš sa zimske olimpijade. Stefane, jedan interesantan, možda sad ne toliko masovan sport kod nas, ali slobodno penje, izuzetno atraktivan sport i jako popularan širom sveta i Evrope. Ti si maltene neprikosnoven u tom sportu. Da, kod nas ja sam prvi u svojoj kategoriji već 5,5 godina se takmičim, a 8,5 godina treniram. I sad, tvoj otac je bio ljubazan pa je doneo sve ono što si ti do sada osvojio i pravo ti kažem, emisija nam je kratka, ja definitivno nemam vremena da pročitam sve ovo, ali u svakom slučaju veliki broj medalja koje si osvojio i na međunarodnim turnirima. Ono što je recimo dobro u svemu tome što je ministarstvo već... Da, jeste, počelo malo da... Za prošlu godinu bio sam na 14 internacionalnih takmičenja i zauzeo 12 medalja, a ukupno imam 34 medalje sa 39 takmičenja. E sad ovako, vas dvoje, ovako kratko da mi kažete, evo recimo prvo Nina, koliko je teško ići u školu, naći sredstva za dobro školovanje, naći sredstva i dovoljno vremena za vredno treniranje, jer bez obzira na vaš talent, bez treninga, teško da će biti medalja u budući. Pa da, možda smo u nekoj drugoj zemlji koji su zimski sportovi mnogo razvijeni, kao što je Austrija, Švajcarska, vratno je bilo mnogo lakše. Meni je zaista teško ove godine, imala sam malih problema u školi, međutim sve to uspoda u skladu, ja sam odličan đak, Vukovac je moguće. Tako da, i sad je mnogo znači što sam upisala u privatnu školu. Znam da ljudi tamo mnogo više razumevanja imaju. Stefane, po tebe. Takođe za školu zahvaljujem se gospodinu Tesli što me primio i što imao sluha za mene. I takođe težak je sport, ekstreman. I to se mi sviđa i pravim rezultate. Eto, njih dvoje su sad ipak otkrili zbog čega i vi sedite ovde na snagi. Ja moram da vam se zahvalim odmah na početku i u ime gledalaca i u njihovo ime na ovom gestu. Oni će biti vaši novi đaci i stipendisti vaše škole. Tako je, Stefan je inače već naš đak u prvom razredu, a Nina je sledeće godine, znači od septembra, učenik prvog razreda. Ali ja bih naglasio da u okviru obrazovnog sistema Milutin Milanković, gde sam ja izvršni direktor, imamo takođe vrhunske sportiste u gimnaziji, da spomenem Ognjena Vesića mačevaoca, zatim Nenada Bulića veslača, Mariju Jovanović ljubikašicu, vaterpoliste Partizana. I ono što je bitno, da mi ranije godina smo posvećivali pažnju, ali nedovoljno. I da smo od ove godine rešili da na jedan pravi način maksimalno pomognemo svim vrhunskim sportistima koji su u našem okruženju. Da uključimo i državu i da sa naše strane bukvalno omogućimo roditeljima da onaj deo sredstava koji bi posvetili na finansiranje školskih aktivnosti u privatnoj školi, gde je model prilagođen sportistima, da je u okviru koleđa praktično imamo individualnu nastavu i da mogu da dolaze kad imaju slobodnog vremena, ali isto tako da im omogućimo da i savremenom tehnologijom preko interneta prate nastavu, da mogu da se konsultuju sa profesorima i kad su na pripremama, da opet ne gube kontakt sa školom. To sam hteo upravo da vas pitam. Je li imate, pretpostavljam da imate kontakte sa nekim sličnim školama u inostranstvu i da koristite ta neka njihova iskustva? Pa, mi praktično smo na jednom, da kažem, početku ozbiljnije saradnje. Imamo neku saradnju sa, konkretno, recimo, Britanskim univerzitetom Sheffield i to Centrom za jugoistočnu Evropu koji se nalazi u Solunu, koji smo i obišli sa đacima. Takođe,
pokušavamo i sa Italijanima, sa Austrijancima i Nemcima da ostvarimo saradnju. I tu je u stvari naša prednost što pored ekonomske škole, Evropske poslovne škole, imamo opštu gimnaziju koja već 7 godina postoji, takođe i srednju i višu medicinsku. Tako da imamo jedan širok spektar zanimanja i profila gde mogu sportisti da se uklope sa svojim profesionalnim željama. Jer prvenstveno i meni kao bivšem sportisti je cilj da deca na prvom mestu završe školu, znači da imaju odgovarajuće znanje, a da sa sportom se opredeljuju da li će se profesionalno baviti ili ne. Isto tako moram da naglasim da nije naš samo interes i roditelja da prvo ova dva mlada učenika koji su vrhunski sportisti budu uspešni. I oni predstavljaju našu zemlju. I u ovoj situaciji gde nas, da ne kažem, na više strana i kritikuju, ovo je upravo perspektiva da i na svetskom prvenstvu u fudbalu, ali i ovim drugim sportovima, ime naše zemlje bude pravilno prezentovano. Naravno, ja pretpostavljam da ćete vi imati razumevanja za neke izostanke kada, ne znam, Nina bude na nekom glečeru. Pa, kod nas ne postoje izostanci. Odlično. Upravo zbog toga što je komunikacija dnevna i kontakt sa školom je maksimalan. Znači, sve vrste tehnologije, od konsultacije profesora sa mobilnim telefonom ili imamo svoju poslovnu mrežu, do konsultacije preko interneta. To je predno. Jel obećavate da će biti dalje dobri đaci? Naravno. E, dobro. Sad mi kaži ovako, sledeće takmičenje kad, gde? Pa Bordovi ja svi na Koponiku, da? Školu da završim i taj prijemni da položim i već ja mislim u julu. Krajem jula kreće prvi glečer, pa već prvo takmičenje mislim krajem oktobra. To je neko otvaranje sezone. Stefane, ti tebe isto očekuje, ali tako? Koliko vidim, Balkanski kup da, u Nišu, 3. i 4. juna. Jeste, i tamo ću da se potrudim jedno od prve tri mesta da zauzmem. To posle se stromno toga... je, da se potrudim, da. Dobro. Dalje očekuje me svetsko prvenstvo u Austriji, ako budem imao finansijskih mogućnosti. I to je dalje. Ovako, ja vam se zahvaljujem puno na gostovanju u jutarnjem programu. Budite ovako i dalje skromni i dobri mladi ljudi. Učite tu školu, budite i dalje Vukovci i dobri đakci. Vama, gospodine Tesla, još jednom od sveg srca hvala za to što ste imali razumevanja i pomogli ovim mladim ljudima. Ja se nadam da će se oni i vama i nama odužiti uspešnim rezultatima, medaljama, a pre svega da budu i dalje dobri đaci. Ja bih se i vama zahvalio kao RTS-u. I očekujem da i u buduće budete naš medijski sponsor, odnosno ovih vrhunskih takmičara i rezultata, jer jedino na taj način kad zajedno i država, i škola, i porodica podstaknu ovakve sportiste, možemo da svi zajedno imamo korist. Hvala na gostovanju u jutarnjem programu. Hvala vam. Hvala vam.